Super Radio predstavlja. Zaboravili rock'n'roll, čuli malo čas na Super Radio disciplina Kičme, a čuli ste sada u reklami 14. maj. Treba da zabeležimo, jer nam se otvara koncertna sezona u dvorištu Banovine za sve vas kultno mesto i za sve vas koji slušate dobru muziku. Znate da očekujete dobre koncerte tamo i odlična dešavanja. Disciplina Kičme, eto, koncerte u našem gradu. Veroljub Vecko Radojković, zadužen za promociju. Vecko, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Ej, a znaš da se isto 14. maja, ali od 19 sati održava susret folklornih veterana u domu vojske, pa nakon folklora, jel možemo na disciplinu? Pa može, mi planiramo da krene koncert oko 9:30 recimo. Još će publiku, to je dobro zagrevanje, mislim, po meni, tradiciju ne treba zaboraviti. Mada za zagrevanje u Banovini, to je dvorište univerziteta, je zadužen niški sastav Igralom, jedan od najperspektivnijih mladih bendova koji je za poslednjih godina dana odsvirao dosta i eminentnih festivala, počeo od Nisvila do, ne znam, Alarma Punk Jazz festivala u Sofiji i već imaju zakazane koncerte po inostranstvu i svuda negde po zemlji i festivale. Igralo mi je i izbacio album pre neki dan. Imali su zajedničku svirku u Feedbacku sa još par bendova, tipa Tevar, Bulebra i tako dalje. I grupa Der, da, tri benda koje su izbacile albume u poslednjih mesec dana. Su to promovisale u Feedbacku u petak i prilika, dakle, da Igralom kao specifična trojka, bend vrlo, vrlo specifičnog izraza. Oni sebe definišu kao hillbilly afropunk. Tako da, zanimljivo je tu, dosta energije ima, dobra je muzika, dobra svirka i stilski čak može da se približi u nekim segmentima disciplini, pogotovo u nekim funk varijantama. I eto, to će biti zagrevanje, znači očekujemo da oko 22 sata naredne subote, znači za 9 dana u dvorištu univerziteta, u stvari 10 dana tačno, ajde kaže ga, ali prosto vreme leti i evo prilike da obavestimo ljude ko nije pratio, znači pred novu godinu izašao novi album discipline koji se zove Opet i po mnogima je to remek delo i kritika i publika su dobro reagovali. Zaista sjajan album, dobro isproduciran, dosta dobrih pesama i eto prilike da koja je ekipa da se naprave prese karijere sa naznakom na promociju novog albuma, što znači možemo očekivati bar 4 nove pesme da se odsviraju, ako ne i 5. To je radost za sve ljubitelje dobre svirke, dobro gruva. Disciplina nije bila skoro pre 2 godine i nešto više u februaru, dakle 2014. u Feedbacku je koncert bio prekinut pred kraj zbog operacije policije koja je tada intervenisala u svim niškim klubovima, ne samo tamo, pa se to tako palo, ali jedino bis nije odsviran, mislim možda 15 minuta uskraćena publika za bio dobar koncert, jako dobar koncert u malom Feedbacku gde su karte bile limitirane i unapred rasprodate, da se podsjetimo. Ali nekako su ljudi ostali gladni baš tog kraja i bilo je nekako nedorečeno, ne krivicom benda ili organizacije ili ljudi iz kluba. Ovoga puta koncert na polju posle dužeg vremena, disciplina u Banovini, setimo se negde početkom augusta 2007. su imali odličan koncert sa grupom Petrol i niškim sastavom Nahti i nekako sam ambijent Banovine, znate sami o čemu govorim, i daćemo lepo vreme pa da što više ljudi dođe, jel? Znači to omogućava zaista sjajan užitak uz adekvatan sistem dobrog razglasa i svetla. E, a jel rekao nešto koja je specifično za ovaj koncert? Bilo dugo natezanja da li hoće, da li neće da sviraju Nišu i tako dalje, ali nemaju gora kuku s ustima nakon... Ne, nije tog... bilo nikakvih natezanja. Ne, mi smo taj datum zakovali ranije, prosto bi objavili na vreme. Jednostavno, zbog drugih koncerata, disciplina dosta svira i na regionu, evo sad pred Uskrs išli Zagreb, Rijeka, Hrvatska i tako dalje. Sjajno su prošli, napunili sve te prostore. Nije, to je samo mali gorak ukusu što nije otviran bis. Ali, eto, i nov album i prošla je 2 godine dovoljna pauza i
nemogućnost ljudi da u malom feedbacku dođu do karata. Mnogo je ljudi bilo napolju i mnogo su zvali telefonom i pitali da li će biti drugog koncerta o Nomad. Daje nam za pravo da budemo optimisti da Banovina može biti zaista solidno popunjena za njihov koncert i da pozovemo sve generacije i mlađe koji su umeđu vremenu ukapirali šta je to disciplina kičme koja postoji 35 godina, by the way, i stariji koji su rasli s tu muziku, svi su dobrodošli. Ja znam lično ljude koji će to povesti svoju decu i da njihova mala deca su tipa 10 godina klinaca, dajem primer, znači da oni to slušaju uredno. I da to, mislim da ja kažem samo da će Bog lepog vremena da se stabilizuje ovo, ovo je zaista nezgodno za Napolju, ali koliko sam ja vidio neku dugoročnu prognozu, trebalo bi da se posle Đurđevdana od 6. maja ovaj vreme otkravi i da budu dnevne temperature 23 recimo stepeni, večernje 16, 17, što je vrlo ugodno po meni za dobar koncert. Dobro, još ako je pivo toplo tamo, dobro ćemo doći. Ne bi trebalo da bude to. Šali se. Petko, dovoljno dana, mislim, ukoliko nismo od onih, znaš, koji čim čuju da je koncert, da odmah odemo i kupimo kartu, ali možda smo čekali ili bakinu penziju ili možda nečiju stipendiju i tako dalje i tako dalje, i sada da uštedimo kada su u pitanju karte. Gde mogu da kupe se karte? Sada u pretprodaji. Karte se kupuju po ceni od 800 dinara na dva prodajna mesta. U pretprodaji, to je CD Sound na samom kraju novog podzemnog prolaza i Energy Music Shop koji se nalazi u Kalči na prizemlju. Znači to sta dva, a na dan koncerta će cena ulaznice biti 1000 dinara. Da je to saveta uštedeti za šank i slično, pogotovo ako vas je više koji biste išli na koncert, to može bude pristojna ušteda. I svakako, fanovi već kupuju karte, one idu onako ladano i fino, vjerojatno mnogi još gledaju nebo, ajde kad se razvedri kupit ću ili neku ono približnu prognozu. Obično kad su koncerti na polju, u poslijih nekoliko dana se sam taj pomak u pretprodaji vidi, ali svakako treba nabaviti ulaznicu na vreme. Određeni kontingent karata bit će na ulazu, pretpostavljam, za ljude sa strane. Svakako, svakako, ostavlja se da svakako, bar 200 komada, jer ima ljudi iz drugih gradova koji dolaze iz okoline. Disciplina je ipak jedan od onih velikih bendova koji retko sviraju manja mesta gde nema uslova ili kontinuiteta ili scene, ili gde nema nekog festivala gde bi bili pozvani i slično. Tako da ja očekujem da tu bude dosta publike iz okolnih gradova, svakako. Što mi drago onim Piroćancima kad uzmu više para, oni, znaš... A pa ne, ja se čuo, oni se nalazi, imaju tu rođake, prijatelje, studenti, srednjoškolci i slično, jel? I kao, evo ti sine, daj dve za tatu, za disciplinu i to, i za teču, mislim, i to, znaš. Tako da to ide nekim svojim... Dobro, Vecko, do kad su karte u pretprodaji? Do kad možemo do šakova da sratimo? Do subote? Na dan koncerta do nekih 14 sati. Ali ima još vremena, mi ćemo se, Bože zdravlje, i vidjeti po tem pitanju i nekoliko dana pred samom svirku to najaviti ovako i uživo, nadam se, ne samo telefonom i tako dalje. I onda kao, mislim da ćemo tad otprilike znati sve. I što se tiče prognoze, što se tiče samog tempa pretprodaje, a i verovatno obradovati bar troje vaših vernih slušalaca. Znači, ja ne mogu da kažem da li ću doći, ne znam, ponedeljak ili sredo da gostujem, to ću ti diskretno objaviti neki jedan dan ranije, recimo. Ali svakako ćemo se ispoštovati i naravno pozivamo vaše slušalce koji vole dobru svirku da ispoštuju ovako bitan bend za našu scenu koji će, sigurno sam, dati sve od sebe. Evo, u Zagrebu svirali 2 sata i 40 minuta. Znači, nije više ni to problem za disciplinu da probije 2,5 sata svirke. Ako je dobra atmosfera, ako je to taj vibe koji publika vraća, bend je izuzetno usviran i vrlo je groovy, jel? Znači, tu može da bude baš onako jedan veliki užitak po meni. Dobro, u svakom slučaju mi se vidimo sljedeće nedelje ovdje da popričamo, da popijemo kafu i da najavimo koncert kako treba, koja, nadam se, će doći i ovdje, mislim da ćemo i telefonom da ga uključimo dan pred ili dva dana pred svirku, ako bude raspoložen. Potrudit ćemo se. Što da ne. I da dođe ovdje da mi da autogram, pošto skupljam autograme. Hvala ti na ovom uključenju, pa se vidimo, važi. Važi, hvala vama. Ajde, čao. Ljudi sa idejama, pridružite nam se. Info@superradio.rs